Priđi. Gdje si stavio? Šta ima? Slušaj, pare su naše. 100%. Šesta panamska dojava, kvota 55. Šta je prilaz? Ja, skretu X. Kvota 55, ma 200% sam sigurno. Šta je dojava od Dule dojave sigurno, boga mi novi profil, jel? Nemoj se s tim zajebavat, bolam, pa vidiš kolika je kvota. 100% sam sigurno. Koliko? Šta koliko? Koliko para? 300. Čega 300? Eura. Bolam, zvao me Jozo sa smrčenjaka. Govori, grga u životu te nisam zajeb. Neću ni sada uvali slobodno. 200% je on sigurno. Šesta panamska, jel? Ja, ja. Kaj je utakmica? Sljedeći tjedan. E, buraz. Belaj moj, brate, belaj veliki. Ovo je ti u nas sad ovaj koronavirus zavladao, znaš. Jesu, čuo se samo na vijestima. I treba sad ti ovi antisastava, treba da kupimo, da se možemo braniti, ili tako? Čuješ, sad sam ugužio neko, ne mogu sad pričat ovaj. Nazvat ću ja tebe poslije, ali okej, okay, sve riješeno, onaj, postaću tebi buraz. Hajde, bogat, pošalj ću togod buraz svog. Treba ja, Kinezi ba ludi, od njih svi ti virusi ba dolazi, čuvaj mi se i ti. To od njih ba sve dolazi, oni ba šišmiše jedu. Okej, okay, aj moram sad ići, aj u žurbi sam. Ajde, čao. Može. Može, ajde. Šta stvarno Kinezi jedu šišmiše? Jesu. Kako ih uhvati? Ti imaju mačke za šišmiše trenirane, treniraju mačke posebne. Bogat. Šiš mačke se zovu. Uče li Jure posla šta kaže? Posla je uvijek neće sad. Aj ti se piju na to tamo. Uču. Iš njih, prošlo kolo, igraju gostima, kvota 2 bija i prođu, dobiju. A vidi sad, kući igraju i kvota 2.45, a prvi na tablicu, ovi su negdje u sredini. To je Nikaragva, jel? Aha, Učka je to neka. Možu sad čuvati, 100%. Znači. Jel, brate, tako ćemo, a? Korona virus. Korona je, al korona piva. Sram te, isti je bilo. O, buraz moj, došao iz Švabije. Hajde, sidi, malo ćemo me ove suhovine nakrižat. Sed tu za sto. Fino, brate, fino. Zvao si me gore 100 puta, brate, treba ovo, brate, treba ono. I ja sam ti poslao pare za kera da nabavi i začuva kuću. Ne da nema kera, nema ni kućeta, ni mačeta. Pa dobro, ima vam ova... Tiho. Poslao sam ti pare da kupiš novi šporet. Poslao sam ti pare da kupiš
najnoviji telefon bežični, ovaj kućni. Da se možemo čuti. Slao sam ti svaki tjedan pare. Da kupuješ hranu, da imate šta jest. A gledam ti frižidera, ne da nema ništa. Same rešetke i svjetla. Isto oko u zatvoru. Pa ja ne znam, čovječe, od čega si ti toliki? Vidite koliki si. Slao sam ti pare za kuću. Slao sam ti pare za ciglu, za laminat. Slao sam ti da prozore promijeniš. I kad onda više nisi znao šta ćeš, onda se počeo na babu izvlačiti. Baba kocka, baba pije, zavaljiva se u kladari, zapisano u kafani, alo, bolan, ej. Žena od 84 godine. Kako te bola nije sramota, kako te nije stid isra? Dobro, brate, nije onaj... Dosta! Nijedne više neće da čuje. Sad ćeš vidno uzeti papir i olovku i sve ćeš zbrojiti šta sam ti poslao. I sve do zadnjeg eura ćeš mi vratiti. Jel ti jasno? Šta ćeš ti vratiti, ba nemam felera uzast. Nemaš felera. Pa što kockaš onda? Ne, matere, imam 6 maraka, mi je ostalo. Ali ako hoćeš, možemo sad ovo, Grga donio dojavu, dobro. Ako hoćeš, samo nam 300 eura posudiš, imamo dojavu za 6 u Panamsku ligu. Moramo vratiti sve pare, lako. Ma daj, dobro je. Kakve bolam dojave, šta pričate? Od mene više nećeš felera dobiti. I točka. Gdje je baba? Jeno je legla, odmara. Pa gdje je bila? Kladionci. Šta ima Grga kod tebe? Ma nema ništa, sve po starom, šta da ti kažem. A s kim to dopisuješ? Ma sa jednom ženom. Čuj, sa ženom neku. A jeko fiš? Ma ne znam, još držimo ju u neizvjesnosti. Neka starija žena tu iz našeg sela. Neka starija žena iz našeg sela. Internet, brže! Gašio sve iz krstaci, iz krčepaj sve iz struje, vi šta radi! Preplatite se na naš kanal! Jo, na naš kanal! Ne zaboravite stisnuti zvonce! Jooo!